Evo naše ćerke Saše. Gospodjice. Prinče. Nadam se da će biti dostojna svog staleža, nepredvidljiva je. Očeva smrt je potresla. U procesu je prihvatanja toga. Njegov brod još nije pronađen. Nažalost, potraga još nije dala rezultate. Nije potonuo. Znam kako da ga nađemo. Ćutite, dosta mi je toga! Zašto mi ne verujete? Sašenka moja, kad krenem u sljedeću ekspediciju, poći ćeš sa mnom. Saša! Saša! Kapetane, imam dokaz da potraga nije obavljena na pravo mjesto. Ona će da nam kaže gdje ćemo ga naći. Da. Hrabra je to, devojčica. Treba da je slušaš. Krećemo! Donit će nam nesreću. Nikakve koristi nećemo imati od te mame. Plašite li se? Ovo radim kako bih spasila čast moje porodice. Lund! Sada odustajanje ne dolazi u obzir. Then I will raise you. We will all grow. Stand tall when you start to float. Na vrhu sveta. Sad počinje najteži deo. Saša! Saša! Ali tako je lepo. Sa vrha sveta. Voleo bih da ovo vidiš, mala moja Saša. Uskoro u bioskopima.